Sad je taj album završen i upravo je treba da se objavi u prvoj polovini oktobra. Tako da u PGP-u, RTS-u, i mislim da će to biti nešto što sam ja dužan i igrali su kako što su dužni da učine prema najmlađoj populaciji, koja je svima nama jako važna, ali na neki način njih ipak nema na nekim mestima, nisu na tom pijedestalu gde bi trebali da budu. Tako da mislim da svaki autor u jednom stadiju svog stvaralaštva bi trebao da napravi prema deci jedan pogled i da se izrazi i pokaže šta on misli o tom dečjem svetu, o tom stadijumu odrastanja i da poruči nešto deci. Ili da pokuša da se transferuje u taj dečji svet, da uzme te naočare i da pokuša da iz tih naočare, iz te optike pogleda svet i da nešto kaže. Tako da, ja mislim da je to bio taj stadijum i taj moment u Garalu Sokaku i mi smo to uradili. Ja sam ponosan na taj album, doživljam ga kao podjednako kao album za odrasle i mislim da tu ima par stihova koji su možda i najbolji koje sam napravio u karijeri.